Aktuelne teme, zanimljivosti, kultura, studentske vesti, jedina slušaonica u kojoj studenti predaju. slušaonica 6. I poštovani slušalci i gledalci, ovog meseca mi se bavimo novinarstvom u Srbiji. Naša prva tema je danas sportsko novinarstvo, a sa nama je Igor Pavlović, urednik košarkaškog portala Basketball Sphere. Igore, dobrodošao. Hvala, bolje te našao. Ispravit ćete jedan od urednika. Jedan Nemoj od, da se ovi naljute. Neće se Znaš naljutiti, kakvi su. verujem. Verujem da neće. Znaš kakvi su, nadamo se. Nadam se. Šta je tebe inspirisalo da se baviš novinarstvom, konkretno sportskim novinarstvom? Pa vidi, ja sam iz Šapca. I sad imaš nekih recimo 12, 13, 14, 15 godina. Ajde, upišeš srednju. I hoćeš da budeš faca, da dođeš do nekih javnih ličnosti, što je, znaš, ipak kad si u Beogradu malo je drugačije iskreno. Jer ovde ti ljudi svaki dan ih vidiš. Sa druge strane, kad si u manjoj sredini, senzacija je da poznaješ bilo koga malo ozbiljnijeg i onda gde ćeš bolji ulaz u tu priču nego putem medija, gde se ti kao običan tip javiš nekome na Instagramu i kao ćao, da li bi da uradimo intervju za ono XY sajt i on će verovatno reći da, i ti si čovjek koji ima intervju sa nekim poznatim glumcem, sportistom. Mislim, ja sam u početku radio sve, kasnije sam postao baš samo sportski novinar, a između ostalog prvo hoćeš da budeš, recimo u ovom slučaju košarkaš, pa shvatiš se nekih istih tih 13-14 godina da to baš neće ići, a hoćeš da ostaneš u sportu. Tako da ti to bude najbolja solucija da uđeš ili u trenerske vode ili u novinarske vode. To ti je to, kao ja sam odabrao te novinarske i ide to, hvala Bogu, kako treba. Tako da eto, to je taj neki početak, recimo da sam prvi put počeo da se ložim na tu neku priču sa 12-13 godina, neka osnovna škola, da sam ozbiljnije počeo da radim 2015. NBA Srbija, ako se sećaš sajta. Mislim da mi je to bio onako prvi. To je jedan poznatiji bio sajt. Da, ne znam kako sam ih prevario samo. Da, kao ja volim košarku, nešto sam trenirao, nešto malo znam. I to je to, eto, tako je ta neka ljubav krenula. Danas je malo više posao nego ljubav, jer kad je to nešto što traje 24 sata u mom životu, jer kao što kažeš, urednički posao je takav, bukvalno si 24 sata online, tako da sad ne mogu da kažem ja sam samo zaljubljen u to, a sad ipak malo i radim taj posao, tako da je na kraju dana to ta neka priča. Tvoj reon je očigledno košarka i odakle je krenula ta ljubav prema tom sportu? Pa nisam bio dovoljno talentovan za fudbal, bio sam deblji nego sad, igrao sam štopera, lopta me stalno pogađala u facu i bio sam u fazonu i ovo za mene, ajmo nešto kulturnije, ne, šalu na stranu, to je neka 2009. recimo i poklapa se, Dudini klinci osvajaju srebro, Partizan ide na Final Four, uzima sve živo i jednostavno već sport klub ozbiljnije hvata i NBA prenose i u tim godinama onako izbor je jednostavan. A znaš kao, fudbal mi je bio previše mainstream. Tad je Južna Afrika, svi smo se ložili maksimalno, ali već posle toga je pao taj neki hype i onda jednostavno košarka meni barem izlazi u neki prvi plan i eto, danas sam u njoj maksimalno, tako da neka to bude neki moj odgovor. Iz jednog našeg privatnog razgovora rekao si mi da si intervjuisao jednu kontroverznu ličnost, vlasnika Panathinaikosa, Dimitrisa Janakopoulosa. Da li ti je to omiljeni intervju ili imaš neki drugi? To je najluđi intervju ikada, jer ja sam ga uradio sa tipa 16 godina, 17, na foru, tako što sam se javio preko Instagrama. Sad on je u tom trenutku, u stvari nije, možda sam imao i 18, jer on u tom trenutku je u ratu sa Bartomeom i čitava ta priča i njemu je odgovaralo da ima neki javni prostor. I tako, ja sam tad bio admin dnevne doze košarke i kolega i ja odlučimo da mu se javimo, on pristane i onda se on otvori malo više nego što je to čak i normalno. Krenuo je da priča ne znam, ja navijam za Partizan, hteo sam da kupim Partizan, oni su mi tražili pare ispod stola,
Neki čak je dao i neke čudne odgovore za Đordija, zbog kojih je posle ono čak i zvao da menjamo. Jer, znaš, kao on stavi smiley, ja sad to treba da protumačim kao on se šalio. Ja sa 18 godina nisam baš znao da tumačim stvari, da. Sve u svemu, intervju koji je izazvao verovatno najviše reakcije, evo, do dan danas, jer on u tom trenutku se osvrne na taj detalj za Partizan, gde su odmah ljudi iz Partizana reagovali i tu kreće da se gradi i brend dnevne doze košarke i čitava ta neka priča. Tako da, sigurno da je, ne znam kao da li je najbolji, mislim Mike Batiste da mi je ono kao najbolji intervju, u stvari više puta, jer kao Mike, molim te, radimo neku ozbiljnu priču, važi, ja vam pošaljem 20 pitanja. Znači, voliš Panathinaikos? Ne smijem da zamislim kako se čovjek osjeća kad mu stignu sva ta pitanja, ali da, recimo da je Dimitris highlight karijere zbog broja godina, toga šta je on rekao i celokupne situacije u tom trenutku. Jedan si od urednika specijalizovanog košarkaškog portala Basketball Sphere i koliko je zahtevan taj posao? Pa zavisi koliko su zahtevane ambicije ljudi iznad, u ovom slučaju prilično. Pa onako, moraš baš da bolesno voliš košarku da bi radio u tim okolnostima, jer znaš, ja sam pre toga radio, ne znam, na B92, bio tu i MaxBet Sport i pre toga, dosta portala gde sam bio, ok, košarka jeste primarna, ali imaš sa čime da prošaraš malo svakodnevnicu poslovnu. Ovde, znaš, uđeš u jednom trenutku u jednu rutinu gde bukvalno ako ne voliš ne možeš da se baviš tim. Tako da, mnogo ljudi, o svima moraš da misliš, svi će ti se privatno javiti ako imaju neki problem, moraš da saslušaš svakoga, jer ako tvoji saradnici nisu zadovoljni, projekat ne funkcioniše kako treba i ti ćeš biti smenjen na kraju dana. Tako da je to neki sistem gdje jednostavno, ukoliko ne funkcioniše na svim poljima besprekorno, u problemu si i ti i oni, i onda kažem ti, posao 24 sata. Nije iz ugla novinara, tebi je, ne znam, bitno koliko ćeš raditi vesti, kakav će biti intervju itd. Meni je bitno kako si ti uradio intervju, da li će on izaći na vreme i drugačiji je posao potpuno od klasično novinarskog, iako i tim delom moraš da se baviš. Tako da, zahtevno, maksimalno i moraš da u jednu ruku posvetiš 2/3 svog dana tome. Tako da, eto. Da li imaš neke novinarske uzore? Pa vidi Jovanu Jeremić. Sad šalu na stranu. Da, šalim se. Pa ne, nemam zapravo što se ove pisane reči tiče, ali znaš ko mi je ozbiljna glava? Pop. Nekada TD i danas Super FM. Jer biti superstar u svetu radija u Srbiji u 2014. recimo 15. godini je nešto što je meni sa ove distance nezamislivo, a on je čovek koji je, pa recimo jedini realno superstar iz te branše, koja niti je nešto plaćena, niti je komercijalno na ne znam kakvom nivou, ali imaš jednostavno čoveka koji je demantovao sve priče i mislim posle Duška Radovića da najjača glava koja se pojavila na radijskom nebu. A kako ti vidiš trenutno sportsko novinarstvo u Srbiji i kako će ono biti u budućnosti, neposredno? Nema posla, džabe studirate, biro rada je pun. Sa druge strane Vodovan Jovanović. Ne, mislim šalu na stranu. Pa ne znam kako bih to objasnio. Recimo da mlađe generacije mi deluju kao bolji ljudi za saradnju. Sam sarađivao baš sa raznim generacijama, mislim nikog sad ne prozivam i to, ali stvarno hoću ti kažem kako ja sa tobom imam 10 puta bolju saradnju nego da sam, ne znam, doveo čoveka od 55 godina na neki sajt. A tek kad skupiš više takvih tipova, onda vidiš da je ta old school generacija ipak malo drugačija, tako da sa tog aspekta mislim da ima nade, jer ja sa svim mlađim kolegama imam savršenu saradnju i to mi uliva onako neku nadu u čitavu priču. Sad, sa druge strane, kako da kažem, sam poslovni aspekt, kako ko, nisu dovoljno profilisani, mislim, novinari. Ti da te probudim u 5 ujutru i kažem gde igra,
nebitno. Jones ti ćeš znati, ali je problem što danas nekako teže da budu svi ono all around igrači i to te dovodi do neke tačke gde ti ne možeš da se osloniš konkretno na čoveka. Ok, svi smo mi naučeni da smo sposobni da obavimo sve zadatke, ali mislim da treba mlađi novinari da budu stručni za jednu oblast, plus ono sposobni da odrade sve sa strane. Ja sam recimo izabrao košarku, daleko od toga ja ne znam da napišem izveštaj iz sveta fudbala, ali ipak moraš da imaš čoveka u redakciji koji kad su važni događaji zna da pokriva to, nešto bio, fudbal, tenis, košarka, tako da mislim samo na tom aspektu da treba više da se poradi, ali tu ima dosta i stvari uredničkog pečata, realno, jer tebe urednici danas zavisi kakav je profil medija, odnosno kako se finansira. Ako se finansiraš od klika, majstore, ti si all around lik i cepaš sve, ono, naslovi su u 5. brzini, a ako si sa druge strane čovjek čiju firmu sponzoriše, ne znam, odnosno medij sponzoriše neka firma, onda jednostavno imaš i malo više mogućnosti da se baviš stručnije nekim stvarima. To isto i print. Znaš, ko radi u tom vidu medija, štampanom izdanju, onako, rekao bih da su ti novinari malo jači od ovih web portala. Tako, recimo da je to neko trenutno stanje, ali vidim neku budućnost, jer nema nas puno, ali ko je lud za tim lud? Lud je do kraja i to mi se sviđa. Tako da definitivno ima mladih ljudi koji dosta vole novinarstvo, ima koji ozbiljno rade u tome. Ja sam, do 2005. godište išao, ima ih sve manje, ali ih ima dovoljno kvalitetnih. Tako da biće to ok scena još najmanje nekih 50 godina. Posle ćemo da vidimo. Posle ćemo snimiti novi podcast, pa ćemo da za jedno 50 godina kad budemo obradati. Tako je. To bi bilo to. Igore, hvala na gostovanju. Hvala tebi. Hvala vama, poštovani gledalci, i vidimo se u sledećoj epizodi. Aktuelne teme, Zanimljivosti. kultura, studentske vesti, Jedina slušaonica u kojoj studenti predaju. slušaonica 6.